Dobro večer, gospodine Predraže, ovo je vanredno javljanje, svi slavimo, naš Nole je definitivno i zvanično postao najbolji teniser sveta svih vremena i samim tim jedan od najboljih sportista sveta svih vremena. Svi slave, cela planeta na prvim stranama izveštava o tome, ali da li je to tako? Pa jeste tako, pazi, ja sam, na primjer, kažem, imam tu neku profesionalnu deformaciju da kad se nešto desi, na primjer, kod nas ili ovako, odmah proverim kako reaguju u svetu da vidim da li mi nešto ne uveličavamo. I mogu da ti kažem da često i uveličavamo. Na primjer, mi trubimo, nešto se desilo, ovi niko ništa ne pominje. I sad, pošto smo mi tako zaneseni, ko što si ti zanesen da je u stvari Nole danas ušao u istoriju svetskog tenisa, a da kažemo i u istoriju svetskog sporta, jer je tenis veliki deo tog sporta. Danas je evidentno istorijski moment kad je jedan teniser postao zvanično najbolji svih vremena. I pazi, kad je dobio Nole Wimbledon, ja sam odmah skočio prvo na BBC da vidim šta kažu hladni Englezi. Naravno, glavna vest ogromna je Djokovic uzeo Wimbledon Championship, pazi, oni to zovu samo prvenstvo. A sve ostalo je drugačije. Kad se kaže prvenstvo, znači, zna se Wimbledon koliko to oni to njega uzdišu i pazi, znači šesti put ga uzeo i kaže dole komentari. Onda sam čitao i komentare, naravno, u nebesa ga dižu, u nebesa, ali to su li stručnjaci. Onda odem na jednu novinu koju sam ja čitao u Australiji da vidim šta ovi tamo moji rade. Naravno, naslov je nepobedivi Novak, i onako ogromna ta. I onda, pazi, posle toga, hajde da kažem, nije prošlo pola sata, ja kući uključim N1 dnevnik koji je bio u 7 sati. I u N1 dnevnik, simpatična, lepo našminkana spikerka kaže N1 dnevnik i kaže udarna vest, i onda nešto zasvetli i pokažu se potočari, to je ovo gde su sahranjeni muslimani tamo, i kaže udarna vest, kaže sahrana u potočarima, došli iz celog sveta. Dobro. Onda, posle toga, drnda onaj džingl i kaže i druge vesti. Pa onda, na drugom mestu, povećava se broj zaraženih, ponovo podaci loši. Pa onda treća vest, pazi, da se nastavio dijalog opozicije i pozicije, ne znam za ove, ne znam, medije ili šta, i onda, pazi, kao zadnju u tom uvodnom delu, kaže Novak Đoković je osvojio titulu u Wimbledonu. I pravo da ti kažem, ja zaprepašćen pomislim, ali prvo da ti iskreno kažem lično na ovu spikerku i pomislim da li ova tolika guska, da li može da bude tolika glupača da ne može da oceni u ovom danu istorijskom šta je prioritet, šta je cela nacija gleda. Pa onda pomislim, ili je ona tolika glupača, ili bi, što je rekao pokojni Broz, sve to sraću na to, kako je on rekao, sraću na to. Znači, onda sam došao do toga da je sve to sraću na to. Znači, ovi perači mozga, ovi na N1, perači su svi, ali i ovi, samo zavisi ko je iza, razumeš? Oni imaju zadatak, ova ima, na primjer, ono, kao da štiklira da li je sve uradila. Znači, pod jedan, znači da mi trebamo da znamo da smo mi najzliji narod u svetu koji ide okolo i ubija koga god stigne i pravi genocid. Mi smo takav narod i zato mi treba da se stidimo i da oplakujemo ove sve okolo, i to treba da nam se ponavlja bar jedno 50 puta u toku godine. Svaki četvrti dan ta srebrnica, i da se uvećava broj onih tamo do jedno 51. Onda druga stvar koja je, znači, po prioritetu, da se držimo da vakcinacija obavezno, još bar po dve vakcine da dobijamo, zato što hara smrtonosni virus okolo i tamani sve po svetu. I treće što je zanimljivo, ovo oni izveštavaju, opozicija, pozicija, da se dogovaraju, znači treba da nam daju i neku žvaku za mozak koja ništa ne znači, ko se dogovara, dve strane koja su jedna strana, šta će ko da uzme, a da trpi, a da ne da, to je, znači, treći segment je zaglupljivanje, i to mora da se uradi u dnevniku. I onda dok stigne do Noleta je na četvrtom mestu. I po meni to da naša, zamisli, glavna, bre, dnevnik, ja ti garantujem da će dnevnik
ja sam isto pratio te dnevnike, na primjer u Španiji. Ta Španija je nevjerovatno sportska zemlja, ima je 2/3 dnevnika sport, i ako je neka utakmica bila, oni prvo vest imaju da je pobedio Atletico 1-0, posle kakav predsjednik ili ne znam šta. I ja ti garantujem da će na državnoj televiziji Španije večeras da oni krenu sa Noletom koji je digao peha. Tako će da krenu Španci. A ovi naši govnari, pazi, neće da ga pomenu tek na kraju. Znači, brate moj, ja jednom mogu da zaključim, mi nismo normalna zemlja. To normalno nije. Mi smo, nažalost, okupirana zemlja. U svakom slučaju, mi čestitamo Noletu. Ovo je samo jedan kratak prikaz kako se i šta se i zapravo šta se ovde radi. Da istorijski podaci, a zaista istorijski podatak da je jedan čovek iz Srbije uradio nešto što niko u zadnjih 200 godina nije uradio, i to je, slažem se, nešto što bi trebalo da bude na prvim vestima, na svim mogućim medijima. Jednostavno, ovde su naši uspjesi ili uspjesi ljudi sa ovih prostora zanemareni, a sve ostalo je mnogo važnije. I naravno, slažemo se, pogotovo izmišljena istorija i koje kakvi izmišljeni događaji moraju da nam pomute svest, da prestanemo da postojimo i da prestanemo da mislimo da smo mi zapravo nekakav faktor na ovim našim prostorima gde mi živimo. E, vidiš šta je tu najgore? To ti je najgore kao u neko Slobino vreme, ja se sećam da smo mi napadali neke Slobine, one saradnike, da oni hoće da budu veće Slobe nego što je on sam. Kao što i sad neki hoće da budu i veći Vučići od njega u stavovima nekim. Tako ja mislim, na primjer, da ovde imaš jednu zanimljivu situaciju, pošto su ovi N1 nemački mediji. Oni, znači, da im pokažu sad da su oni veći Nemci nego što su oni sami Nemci, razumeš? Oni guraju ove budalaštine, a ti stvarni nemački mediji će Noleta da stave na prvo mesto. Tako da ja mislim da čak ovima to neko i ne radi, nego zbog jednog poltronizma, onako smrdljivog poltronizma prema gazdama, prema, znači, onima koji drže imperiju, ili što ti kažeš, kolonijalnim vlastima. Ova, ja mislim da im niko od tih gazda ne bi zamerio da su stavili Noleta kao prvog, jer je to i normalno, pa nisu ni oni ljudi divljaci, nego je ovo jedno, pazi, uvlačenje jedno srpsko strašno koje nam i glave dolazi kroz istoriju.